Dobar dan, dame i gospodo, seljaci i senenke, građani i građanke. Vi gledate još jednu epizodu emisije Nešto drugačije. Moje ime je Hana Adrović, a moj današnji gost je jedan društveni aktivista u službi zavođenja. Ćao, druže. Sad ću zagrizem limun. I sada bih Hana svoju penisu. Čovjek koji ima odgovore na sva vaša pitanja, ukoliko su to pitanja o ženama i o tome kako zavesti žene. To je kao neka draga saveta, ali za muškarce. Njegovo ime je Miloš Koprivica i on je osnivač škole zavođenja, tako možemo reći, društvena dinamika u službi zavođenja. Miloše, dobar dan. Dobar dan. Kako si, Miloš? Sve bolje, bolje, sve luđi i luđi. Odlično. Samo, evo, ja bih odmah tu krenuo startu, da pošto ljudi generalno vezu to kao škola zavođenja, ja bih to prenazvao druženje. A druženje je mesto gde se okupljaju ljudi koji su istih interesovanja, a interesovanje je lični razvoj u oblasti muško-ženskih odnosa. Dakle, osnovni cilj je da muškarac postane osoba koja prirodno privlači kvalitetne devojke u svoj život i da dobije ono što on smatra da zaslužuje. Dakle, vi se ne bavite davanjem tako paušalnih savjeta muškarcima, nego individualno pristupate svakom svom polazniku i trudite se da njega napravite što boljeg muškarca kako bi privukao što bolje žene. Sam dobro razumela? Tako je, dobro si razumela. Ok, ima neke stvari koje jesu, da kažem, dosta efikasne, koje se pokazale kroz rad i slično, ali se trudimo da više naučimo kako neko da razmišlja, nego kako da se ponaša. Ponašanje je posljedica dobrog razmišljanja, ali tako? Znači, prvo, za kako razmišljamo, odatle kreću kako se osjećamo, odatle kreće i na kraju kako se ponašamo prema sebi i prema nekom drugom. Dobro, a reci mi, nisi mi donao ružu nikakvu, gdje je moja ruža? A, si očekivala nešto? Pa, mislim, prvi put mi dolaziš u goste, ja ne znam. A, pa onda bolje da se zasadimo kasnije uz neku čokoladu. Uz neku čokoladu? Može. Kako si znao da volim čokoladu? Sve žene vole čokoladu. Ne vole sve žene čokoladu. Neke se boje čokolade, odgojit će se, ali ipak imaju taj poriv. Imaju taj poriv. Tako se dešava da žena isto ima nekad poriv prema muškarcu, nekom, želi ga, ono, jako ga želi, ali nekada ne voli sebe što ga želi jer možda njoj on ne odgovara, ali tako? Mm. Emocije ne biraju tako lako. Privlačnost nije izbor. Dobro, vidim da znaš dosta i o ženama, a ne samo muškarcima. Pa pazi, žene su ljudi, ali tako? A komunikacija je odnos između dvoje ljudi. Tako da bismo mogli da uopšte dobro komuniciramo, treba da znamo pre svega sebe, da vladamo sobom, a drugom osobom, ne mu kažem vladam, nego kažemo vršimo pozitiv uticaj koji ta osoba želi sama da prati. Mm-hmm, dobro, evo ja sam spremila čaj, dobro. Ovaj kojim ću te poslužiti sada. E, hvala, divna si. Hvala. Sada ćemo popiti jedan čaj ovdje uz ovaj prijatan razgovor. Možemo i da nazdravimo. E, da, ajde. Mislim, možda to nije baš po nekom bontonu, ali... Pa probaj, ali znaš da ne smiješ da kažeš nikome šta se stavlja ovaj čaj. To je, sad, to je strogo čuvana tajna. To je naša tajna. To je naša mala tajna. Živjeli? Živjeli. E sad reci mi, ovo je jedna... Znači, tajne grade bliskosti. Jasno, potpuno mi je jasno. Ja nekad kažem devojkama i kažem sve što uradimo, ostaje isključivo između nas i naših nogu. Ja sam spremna na još mnogo dobrih citata danas, ali ovo je jedna specifična situacija. Ovo je sad neki naš prvi susret, da kažem, i imamo taj, kako bih rekla, tu inicijalnu komunikacijsku barijeru i sad ona se uglavnom slama tim icebreakerima. I sad kako bi ti sada, koji bi icebreaker upotrebio, recimo da ja nisam ovoliko komunikativna koliko jesam, kako bi razgovarao sa mnom, koji bi icebreaker upotrebio, recimo, u ovom našem razgovoru? Evo ako... Ako je recimo situacija kada, kao što smo rekli, izbjegamo stvari kad imamo rečenicu napred i smatra to dosta muškarce zezne, pošto oni razmišljaju napred šta ću reći i kako ću reći, tako dalje. I svi pitaju šta kažeš. Aj ovako, aj prosti, opusti malo, dođi na svoje dobro emotivno stanje, da kada se nađeš pored osobe, da se osjećaš dobro za početak. Znači da prvo probimo strah. Se ti osjećaš dobro sad? Osjećam se sve bolje i bolje. Kako i sve luđe i luđe. Tako je, vidiš kako dobro pamtiš. Naravno. Volim devojke koje imaju dobru memoriju. A nekad i ne znaju posle da mi nešto... To je mač sa dve oštrice. Tako. Poenta je svakako da kada priđeš nekome, ti to nije, nema skriptu, jer ti ne znaš kako će ta osoba da odreaguje od druge strane. Ti kad kažeš ćao, ti u tom trenutku imaš sekundu, dve da proceniš emotivno stanje te osobe, da proceniš kako se ona uzvraća komunikaciju i te neke stvari. I na osnovu toga treba da naučiš da pravilno reaguješ. A da bi ti pravilno reagovao, mi kad smo pod stresom, mi ne možemo najobičnije životne stvari da radimo dobro. Znači ne treba da budemo pod stresom. Tako je. I onda ljudi odjednom propričaju, kažu, ja mogu da pričam. Pa naravno da možeš da pričaš, ti ceo život pričaš sa ljudima, nego kada dođe devojka, duboko u sebi veruješ da ono što kažeš u tom trenutku ne vredi dovoljno.
Znači, šta god izlazi iz tvojih usta, u tom trenutku ti za sebe smatraš da vredi jako puno i tako se, recimo, najbolji icebreaker kreće na taj način. Okej, naši gledalci su inače navikli da gosti u ovoj emisiji zajedno sa mnom prelistavaju novine, ali ja mislim da je to gubljenje vremena kada si ti u pitanju. Ma kako je novine, ja ne čitam ni novine, ne gledam tebe. Ja sam izbacio TV iz kuće, mi veraš? Verujem. Ja sam fizički uzeo TV, izbacio ga iz kuće, kabelsku ne plaćam već duže vreme, isključio internet i pratim ono što želim da dođe u moj život. Tako da se trudim da sadržaj koji dolazi u moj život i ljudi koji dolaze u moj život biram. I to bih preporučio svakom. Odličan savjet. Kao što rekao, mislim da bi to bilo gubljenje vremena sa tobom, a i to zavođenje, uopšte ti muško-ženski odnosi su jedna, muško-ženski odnosi su jedna neispričana priča i jedan evergreen, tako da ćemo danas razgovarati o tome i čitat ćemo neke tweetove o tebi, koje sam pronašla na Twitteru. Twitter zajednica te obožava, da. Vidim kako, oni su me baš onako, da. Jeste, oni su te baš uzeli pod svoje. Da, da. Da te pitam sad, prvo ovako, dakle, tvoje udruženje se zove Društvena dinamika u službi zavođenja. Šta si time hteo da kažeš, tim nazivom? Odlično pitanje. Pazi, kao što sam ti rekao, znači, lični razvoj u funkciji muško-ženskih odnosa. Znači, društvena dinamika za mene lično podrazumeva, znači, kažem, socijalne veštine, komunikacijne veštine i razumevanje muško-ženske dinamike. Tako da zapravo nije ona poenta što ljudi misle skripta, zavođenje, direktno ću reći to, pa ću reći ovo, pa ću reći ovo, pa ću reći ono i tako dalje, nego je to mnogo, mnogo šire. Ljudi dođu prvenstveno zato što žele da budu bolji sa ženama, međutim onda nauče da treba nauče kako se osjeća dobro sami sa sobom, nauče kako da budu generalno, da imaju dobre socijalne veštine i te neke stvari, nauče da probiju zonu komfora, pobjede svoje strahove i to im znači kasnije u poslu i u emocijalnoj komunikaciji, da iskoče, kažem, i svoje zone komfora i da postignu i mnoge druge stvari. Znači oni dođu u stvari da bi naučili kako da zavedu ženu, ali dobiju mnogo više od toga. Tako je, tako je. Oni dođu, to im je razlog, ali onda vide šta je sve potrebno. Jer gledaj ovako, ako se ti spojiš sa nekim u životu, ti se spojiš zbog dve prvenstveno stvari, mislim, ima tu naravno više. Spojite se zato što isto razmišljate ako su muško-ženski odnosi u pitanju, spojite se zato što delite neki način lične ambicije, ciljeve, životni stil i spojite se zato što imate dobru uzajamnu emocijalnu komunikaciju. A da li mogu dvoje da se spoje samo zato što se nevjerovatno fizički privlače? Oni ljudi kažu fizički privlače. Ja lično ne vjerujem da su oni fizički privlače, oni fizički reaguju, ali se emotivno privlače. Zato što fizički je fizički. To ne predstavlja apsolutno ništa bez neke emotivne podloge. Može taj fizički izgled da probudi emociju. A sad kad pričam o buđenju emocija, ne znači da samo isključivo fizički izgled budi emociju i ne znači da fizički izgled uvek budi emociju. Tako da je emocija dublja stvar od fizičkih stvari. I onda tu je greška jer se mnogi vezuju, treba mi pare, treba mi kola, treba mi auto, treba mi stan, treba mi fizički izgled, ružan sam, imam veliki nos i fokusiraju se na neke bespotrebne gluposti, umjesto se fokusiraju na to kako se žena osjeća. Ili tipa imaju, traže neko ponašanje, kako da ona uradi ovo, kako da uradi ovo, kako da uradi ovo, ne. Prvo ti promeni kako se ona osjeća, kada promeniš, to jest nemoj kažem, utičeš zapravo pozitivno kako se ona osjeća, tako će promeniti njeno ponašanje. Okej, reci mi, iz kog razloga si ti počeo da se baviš ovim i da li ovi tvoji savjeti dolaze negde iz ličnog mesta, iz nekog ličnog iskustva? Bravo, odlično pitanje, jako mi je drago da si... Ovo je već drugo odlično pitanje koje sam postavio. A naravno, sve si bolje bolje. I sve luđe luđe. E, bravo, sviđa mi se kako smo slični. Da, jeste, ne bi iskreno ovo radio ovoliko strastveno, sa ovoliko želje, s obzirom na ovoliki društveni pritisak na to. Mogu sam da budem, ono što sam radio ranije, budem IT-evac, da budem manager, prode, bavio se prodajom, inače to sam nastavio, to sam radio na vreme. Mogu sam da imam neki svoj drugi biznis i tako dalje, međutim, iskreno, ako emotivna, najdublja želja kreće zato što ja prvi nisam imao to kad je meni bilo najpotrebnije. Ja lično sam do svoje neke 17. 18. godine sam kasnio za svojom generacijom. U kom smislu kasnije? Pa kasnije u smislu, ja sam bio generalno malo socijalno anksiozan, nisam imao lepo društvo u osnovnoj školi, nisam dobro vladao sobom, samim tim nisam bio ni prilično devojka. Sreća moja je što sam rano nekako tada imao osjećaj da treba da radim na sebi. E sad, šta ona u tom trenutku prirodno uzmeš i radiš? Okej, malo kreš da vežbaš, tad sam sređivao sa svoje bubuljice i te neke stvari, ali svakako ta namera bila rada na sebi je, bio sam zahvalno što sam skapirao suštinsku stvar, neće doći sam. Neki ljudi čak doće 25 godina, doće 30 godina, ja sam imao klijenta u 40 i nekim godinima, 50. Tako da ne dolazi samo, mora na tome da se radi. A koji je bio najmlađi klijent kog si imao, koji najstariji? Koliko godina? Mislim da je najmlađi imao 16 godina, možda čak i 15, ne mogu da se setim, iskreno. A najstariji mislim da je imao oko 50 godina. Bukvalno kako izlazi je bio osjećaj
da idem sa Ćaletom, ono bukvalno na... Da, pa smo se tako zezali šali. Alo, kao ti učiš Ćaleta, kao da. Pa bilo mi čudno, ja sam bio, znaš, kako mogu da pomognem, mislim, malo mi je čudno, znaš, on... Zapravo ti kad pogledaš kako razmišlja, to se ništa ne razlikuje. Godine samo vreme koje nama dato steknemo iskustvo. Mm. A kako smo mi stekli naše iskustvo, zavisi kako smo to vreme investirali, tako? A kako si ti stekao tvoje iskustvo? Da kažemo, to golemo iskustvo, ovo je još jedno odlično pitanje, verovatno. To golemo iskustvo koje dalje deliš sa svojim polaznicima? Došlo je tako što sam zaista sebe bacao u vatru non stop. Znači, ja sam krenuo stvari, probao sam jedno, probao sam drugo, probao sam peto. Ja sam prvi probio zonu komfora, probao sam zaista sve i svašta. Sve i svašta mi padalo na pamet, sve i svašta sam probao. Povezio sam se s ljudima koji su bili uspešni za žene, probao sam ti koji su prirodno i tako dalje. Na kraju sam došao nekih materijala na internetu, tada naš internet nije bio toliko jak, imali smo ono dial-up, počele kablovska. Sam downloadao neke knjige na engleskom jeziku. I tad sam otkrio zajednicu koja se zvala PUA, znači Pick Up Artist na engleskom zajednica. Zajednica čitava gde su ljudi posvećeni tome da nauče veštine da budu uspešni sa ženama. I odatle sam krenuo i tad sam, tad nije to postojalo u Srbiji, pa su bilo neki ljudi koji se time bave preko tih foruma, bila nas imeljina. I jednom trenutku sam odlučio da zaista to otvorim udruženje, da to i samo se cijela ta priča nekako i proširila kod nas. Uh-huh. Samo što sam možda malo plemenitija nego tadašnji PUA. A reci mi, obično, znaš kako ono kažu, bućer ima najgoru obuću, frizer najgoru frizuru, pa kao negde neko ko se bavi određenom profesijom, obično nije, da kažemo, toliko aktivan i sam u toj profesiji. Da li si ti aktivan po tom pitanju, da kažemo, zavođenja devojaka i koliko si aktivan? Jel imaš devojku? Imamo ono što mi treba, nemam ono klasičnu monogamnu vezu, drugačije sam period života i samim tim to je moj izbor. Dobro. I smatram da svako to može da treba da ima za sebe ono što želi, što mu je okej. Okay. E sad, što se toga tiče, može se desi da imaš period da kada zaista si, ne znam, ono, malo više aktivan od drugima, da malo manje zaboraviš sebe. Mm-hmm. Iskreno, zadnjih godinu dana, to sam čak rekao i mojim članovima, se nisam bavio toliko njima, nego sam zaista bio dosta onako okrenut sebi u tom smislu i radio na sebi što se tiče zavođenja, što se tiče drugih stvari, ali generalno sam aktivan. Izlazim i stalno poznajem žene, neko to meni prirodno, meni neko, nekad mi teže da ne komuniciram sa ženom nego da komuniciram. Postajem nekako, poznatim jedan nervozan bukvalno, kada neko vreme nisam iskomunicirao sa nekom devojkom. Mm-hmm. To mom biću strašno prije, razumeš, da izlazim van zone komfora, da upoznajem žene, da, tako da, a u početku je suprotno. A reci mi, jel tebi prilaze devojke? Meni? Da. Pa, pazit, kako sam dobio popularnost zadnjih godina dana, dešava se da pišu inbox i tako neke stvari, tako da moram da priznam se da je bila period kad se ja lenio, kad više nisam bio taj koji direktno izlazio na teren, u klubove, ulice, kafiće i tako dalje, prilazio ja lično, nego sam dosta stvari dobio preko interneta i na taj neki način su priđu ili aj slikamo ili tako nešto. Mm-hmm. E sad imaš ljudi koji slikaju što su preko Twittera i Buketa, nema veze, dobro, ali ima ljudi koji se slikaju sa tobom zato što zaista prati tvoj rad i tačno vidiš da... Da su fanovi, jel? Tako je. Dobro. Reci mi, da li, ovako da zamislimo situaciju u kojoj sad, na primjer, devojka želi da zavede neku devojku, da li treba da pristupa tvojim savjetima ili to funkcioniše samo kada su muškarci u pitanju? E, odlično pitanje. Ja sam lično baš izlazio sa devojkama koje su biseksualne orijentacije, znači vole i muškarci i devojke. Uh-huh. I veruj mi, manje više identične stvari moraš da kažeš i devojci. Uh-huh. Devojka, znači, devojka. Što je jako interesant. Znači, pazi, imaš zakon polariteta. To je muški polaritet i ženski polaritet. On feminijski je to kad čuje, ona se ješe. Da čujemo, ajde. Znači ovako, muška energija je energija koja je usmerena, koja ide ka cilju, koja je oštra, koja ide ka nečemu. Znači on, to je muška energija, to je liderska energija, a ženska energija je ta koja ono što dobije, uzme, podrži i preveliča. U smislu, poveća, tako da kažem. Mm-hmm. Tako da ženska energija je generalno receptivna. Naježila sam se. Drago mi. Ženska energija je ta koja je receptivna u suštini, koja pojača ono što muškarac ima i želi prirodno, ona osoba koja ima žensku energiju, prirodno teži kao me prepusti vodstvo da pokaže da je muško pored nje. Uh-huh. Nekad se dešava da si ti, znači pole je tu, ali polaritet se zamijeni. Se obrne. Uh-huh. I šta se dešava? Onda muško ne bude taj koji vodi, nego traži da očekuje potvrdu, nije dozvolu, da može nešto da uradi itd. I onda se on praktično ponaša kao žensku vezi. E sad, a žena onda se ponaša kao muškarac u vezi, ja sam jaka, samostalna, nezavisna žena, bla bla bla. I onda se ponaša kao muška u tom kontekstu i desi se da jedan i drugi ne budu zadovoljni posle nekog vremena. A da li u žensko-ženskoj vezi isto treba da postoji taj polaritet? Pazi, polaritet svuda postoji, u gej i u straight svetu, znači između lesbijki, između muškarac koji su gej orientaciji, znači postoji
postoji taj polaritet. Znači, pole je jedna stvar, polaritet je druga stvar. Polaritet uvek postoji. Uh-huh. I onda, ako ja biram partnersku s kojom ću zajedno tražim treću devojku, četvrtu devojku, zajedno tako smo u tom fazonu, ja lično biram devojku koja prema meni ima žensku energiju, ali prema drugoj devojci ima mušku energiju. Uh-huh. Zašto? Zato što ja s njom imam ono, odnos muško naprema žensko, ona s drugom devojkom ima odnos, da kažem, muško naprema žensko. I onda ja, kad se mi nastroje spojimo, onda imam dve ženske energije. Uh-huh. Mena tu je, tako da... Jesi li zaista imao takva neka iskustva? Da. Jesi. Dobro, ne moramo sad nešto mnogo u detalje da uzimamo. Imao sam poprilično intenzivno takve iskustva, jer generalno sam u jednom trenutku baš zbog takve iskustva završio medijima. Onako, da. Zbog, generalno nisam želeo spominjem, ono, zaista sam cool tvoja emisija. Uh-huh. I reći otvoreno, s obzirom da to jeste bio deo moje prošlosti, nisam više aktualan toliko u tome. Bio sam par puta organizovao seksualno liberalnu žurku, jer sam ja dugo bio otvoren odnosima itd. I upoznao sam ljude koji su otvoreni, svatani i slično. I ovaj sam se bio u svemu tome. Sad lično sam značajno za sebe onda smanjio, lopu ne prijemio više toliko taj ritam svega toga. Tako da, jes, istražio sam svet složen. I ta dinamika je jako složena. To nije, ljudi misle sad kako je grupni seks, ja sam car. Zapravo ne. U trojici se u većini slučajeva najmanje radi o tebi. Uh-huh. Verujem, znači devojka kada vidi ko je biseks, kada vidi drugu žensku osobu golu, ona možda i više poludi nego ti. Uh-huh. Znači ona to nema toliko često i ona, verujem, je strastvenija podom te devojke nego što najčešće nego ti. I praktično se one tako dohvate i više iskustvo radi o njima nego o tebi, što je jako interesantno. Uh-huh. A ljudi misle kao, ja sam to car, kao ja, ne. Zapravo, uglavnom se fokusiraš da njima bude lepo. Jako zanimljivo, tako jako da. Zanimljivo. Nedavno smo na tvom Insta storiju, društvena donja crta dinamika, ali tako je, društvena donja crta dinamika, imali prilike da vidimo da si imao nekakav intenzivan odnos s jednom kineskinjom. I to su onako mnogi ispratili i na Twitteru su ljudi dosta reagovali na to i na ostalim društvenim mrežama. Možeš da mi ispričaš kako je došlo do tog vašeg poznanstva i šta se tu u stvari desilo? Ko je ta kineskinja? Pazi ovako, što se tiče kineskinje, da. Ja generalno ne prikazujem facu devojkama kad snijem story. To smo primijetili, da. Ne snijem iz prostog razloga, zato što privatnost je važna, da prosto sačuvaš, kažem, integritet identiteta devojke i smatram da to zaista ne treba. Ne želim da nabijam društveni pritisak nekoj devojci za stvari koje mi uradimo, treba da ostane ipak između nas. Naravno, svi smo nekad u životu napravili takve greške tog tipa, ali generalno, znaš, to je kodeks koji treba da se poštuje. E sad, što se tiče kineskinje, ona prvo nije iz ove zemlje, ona je potpuno otvorena, potpuno je zanimljiva. Iskreno smo napravili dobru priču koja je napravila marketinški boom. Uh-huh. Jer ona se, mislim, zapravo je rekla otvoreno na mom Instagramu, tako da verujem da neće ni ovdje biti problem da kažem. Ona zapravo je neka vrsta, kažem, sex travel blogera. Sex travel blogger. Tako je. Znači, to je ona praktično... Možemo, to nam sama nam ta sintagma govori čime se ona bavi. Pa pazi, ona u suštini putuje generalno po svetu, upoznaje, da kažem, muškarce, upoznaje, ima dating svet i piše blog o tome. I kakvi su koji muškarci, gde i slično. I iskreno upoznao sam je preko drugara. Uh-huh. Preko drugara, jer on, i tako je neko započeo cijela ta priča i bilo je generalno sve to jako ludo, jako interesantno. I zaista ona je sjajan lik. Znači, pored toga što je tako generalno otvorena, ona je sjajan lik, ona je zaista uspješna žena, nevezano samo za taj sex travel blog, ona radi druge stvari u životu. Je uspješna žena i zaista, kažem, jako lepo razmišlja i ona... Jako je zanimljivo, izvini što sam te prekinula, jako je zanimljivo to što ti nisi krio tokom snimanja tih storija da je ona tebi, recimo, plaćala neke stvari. To je jako interesantno, pošto muškarci na Balkanu vrlo im je teško nekad da priznaju tako nešto. Kako je uopšte došlo do toga? Ona insistirala ili kako je to? Ne, ona je prosto, ona je ta koja jednostavno živi svoj život i koja radi stvari koje radi njoj. Novac nije zaista bitan, ona stvarno ima dovoljno prihoda. I ona je generalno bilo poznao, ajde uradimo ovo, i ona je prosto jednostavno sve plaćala i njen odnos je bio ti nekom vi mi pružite lepo iskustvo, sve mome, za mene i za drugara, a ona je bila jednostavno tako je žela da isfinansira sva ta iskustva i masaže i spa centre i... A da li to znači da je u toj, po tom zakonu polariteta ona bila ta muška energija u tom nekom odnosu ili ne? Ne, ona se ponašala u tom smislu... ženstveno u tom smislu, prema nama, u seksualnom smislu i tako dalje, ona je zaista po tom pitanju ono naš, kroz ok. E sad, što tiče tog plaćanja tih stvari, ja lično nisam stvarno pozoruša i nisam u tom fazonu, a se s njom tako spontano desio. Mm-hmm. Ona mi je, ok, pored svega toga, pošto smo bili u fazonu, aj napravimo nešto da nijem blog, mm-hmm. da podelimo zaradu koja se desi iz toga. Ja sam čak pored svega toga dobio
neko mora priznat finu cifru. Uh-huh. Što on zaista zarađuje fino. Ja i drugar smo, kad sam podelio troje, neki ljudi radi mjesec dana za... Znači, tako da neko je ujedno bio biznis, priča ujedno... Tako je, njoj je trebala priča za biznis njen. Ona zaista zarađuje dovoljno, ona jednom danu zaradi što, da kažem, jer ona, taj blog je jako popularan u Kini. Uh-huh. Jako popularan i to je baš ono. Ok, zanimljivo. I rekao si nam da nisi trenutno u stalnoj vezi, nemaš u tom smislu neku stalnu vezu. Nijem devojka s kojima se stalno viđem, uh-huh. ali nisam u klasičnoj monogami vezi. Nisi u klasičnoj, da. Smatram da je bliskost jako važna, samo što bliskost ne mora da podrazumeva i monogamiju. E, to je ono što... Jer, kažem, bliskost i otvorenost u jednom odnosu nisu iste stvari. To ljudi često mešaju. Uh-huh. Imam baš jedan tekst na otvorenim stvarima, tako da. Dobro, preporučit ćemo našim gledalcima da pročitaju. Moje pitanje za tebe je u stvari da li ćeš ikada imati monogamnu vezu, odnosno da li planiraš da se oženiš i da budeš veran svojoj ženi ili nemaš to u planu? Odmah ta reč vernost je meni zazvučala, zato što vernost znači veran dogovor. Veran onome što ste dogovorili. Ako je monogama veza u pitanju, to je dogovor između nas da će vam biti isključivi. Prava reč je isključivost. Uh-huh. Ako smo u otvorenom odnosu, ima i otvoren odnos, ima neka pravila, nema to, nije bez ograničenja. I onda ako smo verani tome, znači ja sam svakako tebi veran. Pod kojim uslovima ok, šta nije ok i tako dalje. Svataš? Znači ti ćeš da ispoštuješ dogovor onakav kakav budu želeo da napraviš. Ako budem bio rekao u monogami smo vezi, ja ću to da zaista kažem najiskrenije, čistim srcem i čistom dušom da budem u tome. Uh-huh. Znači ne želim da budem u nečemu, a da to 100 milion 1% ne osjećam. Tako da ne bih želao da uradim nekoj osobi nešto što nije, ajde da kažem, u skladu između nas. Odlično, dobro, odličan odgovor. Kao što imam odlično pitanje, ti imaš odlične odgovore. E, a sada ćemo preći... Kim si takav si? Pa jeste, ima i toga. A sada ćemo preći na Twitove. Ja sam iskopala na Twitteru neke Twitterove tebi. Da pozdravim celu Twitter ekipu. Baš ste mi onako divni, sve vas onako volim, ja uzvraćam puno ljubavi za vaše onako, kažem, divne komentare, tako da... Da, sad ćemo da ih čujemo. Ajde. Evo, čitamo tweetove. Dakle, prvi tweet je tweetovala Biti ili ne biti, koja kaže: očekujemo najskorije vrijeme da i društvena dinamika daje intervju za neke novine. I sad, društvena dinamika, evo Miloš je ovdje trenutno u studiju, nešto drugačije. Da li te inače mediji zovu ili si, otkad si istekao popularnost, da li žele da te imaju u svojim... Da, s obzirom da je moja tema jako interesantna, o čime se bavim, mediji su me dosta često zvali. Dosta često i gostao sam dosta, kažem, i ovih televizijskih emisija i dosta sam dao intervjua. Mislim, jedno 20-ak intervjua, sigurno, do sad. Tako da, da, dosta često gostujem i evo, ovdje sam, tako da sam... Da, stigao si i do nas. Tako je. Dobro. Naredni tweet je tweetovao šaman @JohnnyBoy koji kaže: smeta mi društvena dinamika jer promoviše seks prije braka. Da li si dobio neke pritužbe zbog ovog svog stava? Pa pazi, da vam kažem, kako i god stav da imaš, ako bude prikazan na milijone ljudi, on će biti kritikovan. To je normalno. Znači, ako želiš da izbjegneš kritiku, nemoj da budeš ništa, nemoj da radiš ništa i ne postoji nigde. Tako da, kritika je normalna i ja, u suštini, što se tiče seksa pre braka, ja kažem ovako, vidi, ja ono što jesam, ja to samo delim. Ti možda iz toga uzmeš ono što tebi treba i osvoji. Ako ne želiš ti seks pre braka, nauči komunikacijne vještine. Nauči kako da komuniciraš sa ženom, nauči kako da budeš u dobrom odnosu sa njom i nađi koja tebi odgovara. Zašto ti moraš da uradiš ono što ja radim? Tako? Tako je, slažem se sa tobom, Miloše. Naredni tweet je tweetovala Sofče, gospoče, @Sofija Sofče, koja kaže... Ja nisam sve njih čitao, ja sam, inače vam kažem, Twitter ekipa, ja sam sve sručavao i svaki sam tweet vidio narednih 6 mjeseci gdje spomenete reč društvena dinamika, društvene dinamike, društvenoj dinamici, po svim padežima. Tako je. Aha, dobro. Tako da sam, tako mi poznato ovo i pozdravim i cijelu ekipu. Da, da. Evo, sad ćemo prokomentarišemo šta kaže Sofija Sofče. Kaže: Miloš Koprivica, a.k.a. društvena dinamika, me je, boga mi, skroz razočarao. Kako reaguješ kada razočaraš neku ženu? Se dešava da razočaraš neku ženu? Naravno, dešava se da razočaram ženu, dešava se da nekad ja pogrešim, pa sam možda ja razočaram sebe u nekom drugom što nisam, ne znam ni ja šta. To je normalna stvar, ali ona je napisala, to je devojka koju ja nisam nikada ni upoznao, nego je pitala nešto što očigledno bilo sprdnja. Ja sam je uzvratio sprdnju i nisam je dao odgovor na ono što je želao, na to neko njeno pitanje u inboxu. A ja sam je vidio pre toga na Twitteru i znao sam u kome fazonu. I onda sam, kad sam dobio to pitanje, ja sam jednostavno nisam odgovorio na ono što ona tražila, pa se...
To su da, pretpostavljam da ti ljudi prilaze često sa nekim provokacijama i da na njih reaguješ vjerojatno i sa provokacijama. Tako je. Tako kako sam raspoložena, ako mi u tom trutku zabavno sjeta. A ti smeta to kada te ljudi provociraju, kada te podcenjuju i tako dalje? Pazi, ranije mi više smetalo. Uh-huh. Ranije mi više smetalo zato što nekako prirodu rasta dok još uvijek nemaš jasne granice ko si, šta si, dok još uvijek napreduješ, da li će uspjeti, da li neće uspjeti, da li to zaista doprinosi, da li ne doprinosi mi slično. I evo, zašto ljudi ovako reaguju? Dakle, naučiš kako javnost funkcioniše i te neke stvari, više smeta. Međutim, kada ti zaista dobiješ poruke, svaka čast, nastavi ovako, mnogo si pomogao, ili mi slika sebe sa devojkom ili tako neke stvari, ili čak devojke od momaka pišu u lepe prijatelje, mora ti kažem nešto, moj dečko sadašnji mi je rekao, priznao posle ne znam koliko mjeseci, da je, bla, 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 onda to nekako znam, gledaj ovako, jedan promijenjen život, pozitivno, je vredniji po mišljenju nego milion kritika. Jer pazi, ti ako strpiš tih milion kritika, da bi promijenio jedan život, taj jedan život je prosto vredan toga, jer to je narednih 10, 20, 30, 50 godina ta osoba živi drugačije. Jer ti zapravo, zašto bi ti, time što podlegneš kritici, onemogućio osobi da se unapredi za ono što želi da bude. Viš koliko to zapravo da sebično bi bilo s moje strane kada bi ja dozvolio i prema sebi i prema toj osobi koji to treba. Dakle, misija društvene dinamike je plemenita, pre svega. Tako je. Okay. Naredni tweet je tweetovala možda S, at HelloWoman10, koja kaže: društvena dinamika lik malo pre nije hteo da sedne pored mene u busu, zapamtit ću mu ovo zauvek na svetu. Jesi sećaš možda tog nemilog događaja za HelloWoman? Jako za interesantno Hello da Woman. Sam baš tada iz nekog razloga sam intuitivno pogledao tweetove. Da? Ja searchao da vidim što ima novo. I a svakog dana to radiš, vjerovatno? Svaki drugi, treći. Pa da. A imaš Twitter inače? Imam, ali neaktivan. Neaktivan, dobro. Neaktivan, ja sam razmišljao... Kako lepo kad čovjek prizna da pretražuje sebe na internetu, na Twitteru. Ljudi često to ne žele da priznaju. Ne, pretražujem i pratim je generalno te stvari i volim da znam šta se dešava. Volim da budem svjestan u tom smislu da... Sad, naravno ti kasnije to uradiš na način koji ti želiš. Da želiš da prihvatiš, ne prihvatiš, ali prosto budeš svjestan. Iskreno ti kažem, niti znam koja je ta devojka, ti bilo šta, ja sam prosto možda bio u tom trenutku, svojim mislima ja sam stajao i... Možda ti si stajalo? Stajalo mi se, da. Pa da. Što nije rekla, gdje si izdrušen, rekao, jesam. Pa da sednemo lepo, mogli smo izađemo iz busa, lepo sednemo, da popijemo kafu i tako da. Eto, imali izgovor, da, ja inače kao lik, ako među znaš, imaš izgovor da mi priđeš. Eto, ovo je dobra poruka za sve žene. Da, tako je. Naredni tweet je tweetovala kraljica Blama, Girl from Naselje, koja kaže: gdje je društvena dinamika na Instagramu? Tri znaka pitanja. Htjela sam da umrem od smeha i neprijatnosti malo, a njega nema. Aha, evo ovako, meni su Instagram profil gasili jedno 4 puta. A zašto? Imao sam mnogo prijave od feminiskinja i od hejtera i tako dalje. Pogotovo, negujemo srpski koji sam u početku psovao na sve strane kad su krenuli, da me baš onako prozivaju. Ali sam i kasnije smo internetu izgledali odnos da je neki način smo prosto postali dobri. I sad sam jako zahvalan za tim stvarima, zaista su mi uticali neki način da se ovo što ja radim zaista proširi, dođe više ljudi, tako sam došao i do Dnevnjak ekipe, tako da veliki pozdrav za Miloša i za Žorža i za cijelu Dnevnjak ekipu. Naredni tweet je tweetovala Lopov, @lopovka, koja kaže: dobro jutro svima osim društvena dinamika liku. Aha. Neka razočarana devojka možda. Ona je, to je devojka koja ima preveliki fokus na mene. Vidiš? Okay. Viš ti, gledaj, ako tamo gdje je fokus, tamo je pažnja. Uh-huh. Ako se tebi nešto ne sviđa, zašto si uopšte fokusiran na stvari koje ti se ne sviđaju? Moj profil je bio privatan, novi profil, pošto imao dva profila, sad ti sam vratio stari. Zašto ljudi koji ne volite društvenu dinamiku i smatrate društvena dinamika loša, pratite to? To znači da vi, nesvjesno, vaš fokus i vašu pažnju smeravate ka stvarima koje vama ne prije. Bolje da usmere pažnju na nešto što im prije. Tako je, znači, vaš život je takav. I onda usmjeravate pažnje na loše stvari i nemoj to da radite. Možda im prija da usmjeravaju pažnje na stvari koje ih nerviraju. Ili ima tu neke logike? To je neki mazohizam možda. Ajde kažem, mazohizam jeste u tom smislu. Znači, pazi, ti radiš nešto što ti ne prija, znači da tvoj život generalno fokusira na stvari koje tebi ne priju. Ova šoljica čaša koju smo popili može biti polupuna i poluprazna. To znamo. Tako je. I zašto bi se ja fokusirao na ovaj deo koji je prazan? Zašto ne fokusiramo se na ono što meni može doprinositi dobro? Znači, vidite takve u životu, ljudi. I to nije dobro za vas, što pratite ono što vama ne prije. Otpratite slobodno, zadržimo najpozitivniji mogući način. Ok, naredni tweet je tweetovala vampirica, ovo je neka vrsta pohvale, kaže: ne je zezica ni lep ni uporan, nego društvena dinamika, braćo moja.
Hvala Milice. Milice me očigledno prati ovaj... Možda zna iz ličnog, iz ličnog iskustva. Moguće, ne znam. Ne znam ja. Zapravo pomišljen je jebeni lep, ni uporan, nego sam lažljiv. Snalažljiv je onaj koji zna da uradi pravu stvar, na pravi način, sa pravom osobom u pravom trenutku. Odlično. Naredni tweet je tweetovao Nihilar, Mind Overthink, koji kaže: društvena dinamika forsira pogled na žene kao da su one nešto što se kupuje u maksi mesari. Da li postoje načini na koje možeš da priđeš ženama da su, da kažem, univerzalni, ili svaka žena jedno malo umetničko delo za sebe? Okej. Slažem se s ovim drugim da jeste svaka žena stvarno umetničko delo za sebe, ne postoje dve iste energije, ne postoje dve iste osobe itd. I kao u komunikaciji u muško-ženskim odnosima, s obzirom da se baviš komunikacijom, znaš i sama da ne postoje pravila, tako? Ali postoje zakonitosti. Tako je. Znači, pravila mi ne znamo kako će nešto ići, ne znamo da će biti ovako, da će biti onako. Ja ne gledam je devojke kao objekte niti bilo šta, ja jednostavno pristupam ženi i pokušam zaista da osjetim nju kao biće. Znači, čak i u krevetu, kada dođe u krevete, zaista neko želim da zaista osjetim nju zaista kako reaguje, zato što je komunikacija i sve što se dešava između je uzajamno. Mm-hmm. I mi treba zaista da osjećamo jedno drugog i da neko budemo povezani na neki taj pravi način i da zaista možemo da ostavimo svoje potrebe, budemo otvoreni sa njima i da ostavimo potrebe druge osobe. Jako lepo, Miloše. Naredni tweet je tweetovao poluprivrednik, @preizuzetnik, koji kaže: ozbiljno sumnjam da je društvena dinamika vamračno dete Miroljuba Petrovića. Zanimljivo. Ali ja mislim da je Miroljub malo tradicionalniji od tebe. Mnogo više tradicionalniji od mene, da. Da, tu ćemo stati, da. Nećemo da spominimo. Da. I još jedan tweet od Johnnya Karburatora, koji kaže: je sui, društvena dinamika BRT. To je neko ko ti pruža podršku, verovatno. Ovo je neka muška solidarnost, pretpostavljam. Pa da, eto. Pozdrav za brata. Za Johnnya. Za Johnnya. Okej. Sada smo završili sa tweetovima i ostalo nam je još samo jedna stvar, a to je da pogledamo šta nam je naše omiljeno bitsko biće, odnosno Bambi, pripremilo za tebe, odnosno šta Bambi ima da poruči tebi, Miloše. Da li si spreman? Šta Bambi? Ajde, čujemo. Šta kaže Bambi? Ajde, da vidimo. Može jedna mala društvena dinamika u službi zavođenja Bambija? Miloše, kako bi ti pristupio zavođenju jednog Bambija? Ono su ti ja iz Breakeri, to da bi pitao Bambija, recimo, gde Zeka pije vodicu ili tako neko drugo šumsko pitanje. Vidi, interesantno, ti pričali smo napre baš da žena nisi objekt, ali tako? Ti sebe smatraš objektom možda? Ne, ali ovo je Bambi, to nisam ja. A to si ti, to je tvoj alter ego. Ali ja verujem da svaka naša strana ima na neku stranu, znači ti nisi objekat. Ja ne mogu tebi da kažem aj sad ovo. Ako već Bambi želi da bude zaveden, inače zavođenje generalno, po mom mišljenju, da se od male varnice napravi jedan veliki požar. Znači kad mi samo ne bismo, da kažem, zasrali, ne znam li je ok za misiju, ali... Slobodno. Ono što već postoji između muškarci i žene, mi bismo bili već mnogo uspešni. Ajde prvo krenemo od toga da ne pokvarimo ono što već postoji. Tako da ako Bambi već želi da bude zaveden, možemo da odemo na kafu, da vidimo da li postoji varnica i ako postoji varnica, napričemo požar. Šumski požar. Da, gori se. Volimo šumi, znači to je dobar prilog. Sviđa mi se kreativnost Bambi. Da, pa Bambi je uvek kreativan, to je. Eto tako, hvala ti puno, Miloše, što si bio gost. Nadam se da ti je bilo prijatno ovde kod nas. Hvala, jako bilo prijatno, moram da priznam, jedna od zaista lepših emisija koju sam gostovao. Jako mi je drago na pozivu, jako mi je drago što pristupaš tako lepo ovoj gostima. I ako neko planira da gostuje u emisiji, ako već gleda kako je društvena dinamika prošla u emisiji, dođite obavezno u emisiju i prihvatite poziv. Hvala ti puno na ovoj reklami. Hvala vama što ste nas gledali. Pozivam vam da nas pratite na svim društvenim mrežama, @nst.drgcija na Facebooku, Twitteru i Instagramu. Naravno, uživajte u životu kao i do sad, a Miloš i ja ćemo se nekako snaći uz ovaj čaj u službi odjeve emisije. Živeli! Živeli!